Idemo o reprezentacije, kaže reprezentacija u Ligi nacije, šta očekivati i dosta je bilo pitanja vezano šta očekivati u Kataru, stiglo je sigurno 20-ak pitanja vezano za očekivanja, vezano za reprezentaciju. Ono što nekako je ključ svega jeste da ne možemo mi sada da predvidimo šta će biti ni u Ligi nacije, a kamoli u Kataru. Mi ne možemo ni da znamo kakvu ćemo formaciju, u kakvom sastavu ćemo izaći na prvu utakmicu u Kataru, a za Ligu nacije ono što mogu da kažem jeste da idemo na prvo mesto. To je ono što je jedino sigurno i što svi možemo da zaključimo, jeste da sa Pixijem reprezentacija Srbije ima ogromne ciljeve. U svakoj grupi u kojoj bude nastupala imaće za cilj prvo mesto i to je meni apsolutno dobro, super, zato što imamo ambicioznog selektora koji neće da se krije iza raznih izjava, iza nekih alibija, e pa dobro, nije dobro, ne, idemo na prvo mesto i to je jasno kao dan. Što se tiče igrača, malo ćemo sad i njih proći, tu imamo zaista sa čim da preti. Tako da što se tiče Liga nacije, očekujem prvo mesto, napašćemo prvo mesto, vidjet ćemo kako će se sve odigravati. Ozbiljno, do sad smo mi još uvijek bili ona luzerska reprezentacija, sada više to nismo, jeli? Sada će veći klubovi kada dođu da igraju sa nama imati potpuno drugačiji pristup, tako da ćemo sada da vidimo kako će se on snaći u tom nekom novom ruhu reprezentacije, ali imam zaista poverenje u njega, u ostalom ima rezultate koji to govore, tako da mislim da je on dobro rješenje i nadam se dugotrajno. Da li će se Vlahović pokazati u Juventusu, da li je to pravi potez, svi znamo kako je bilo sa Jovićem i tako dalje, dosta, mislim da je najviše pitanje stiglo vezano upravo za Vlahovića. Ja sam prognozirao da bi on mogao u Arsenalu da završi, s tim sam rekao da bi, pored toga sam rekao da bi i u Realu mogao da bude dobra opcija, da odmah puca na veliko, jer nisam očekivao da će završiti u Juventusu, jer mi je delovalo da čak i njegove izjave i izjave vlasnika Fiorentine govore da on neće ostati u Italiji. Međutim, stigla je ta sjajna ponuda, jednostavno Juventus želi da gradi ekipu oko njega i na kraju, eto, odradio je taj transfer i vidimo, već je postigao dva gola, ajde kažemo 1,5, pošto on je drugi pripisan kao autogol. Našao je dobru ekipu, ide odmah na veliko, neće imati razvojni put, recimo kao što je Dušan Tadić imao, pa na kraju stigao do Ajaksa. Ne, odmah skače u vatru, sad ćemo da vidimo od čega je satkan i to je to. Kvaliteta apsolutno ima. Ono što sada treba da se vidi jeste šta će biti kada krene loše. Imate na futbalstar.rs, inače koji je potpuno renoviran, tamo se napisao jedan tekst, da li on velik, to će se tek znati. Jer on futbolski je apsolutno dokazao da je evropski igrač, top evropska klasa. E sada, ona world class player ili, da kažemo, najviša klasa, to se ne dokazuje futbolskim umećem, to se dokazuje karakterom. Kada krene loše, kada dođe polufinale Lige šampiona, kada gubiš, kada izgubiš dve utakmice, e onda se u stvari pokaže od čega si ti napravljen, da li si ta svetska klasa igrača ili nisi. To ne možemo da znamo kako će se on nositi sa pritiskom. Videli smo da već posle prvog gola koji je postigao dobio kritiku od Allegrija, što je dobro da ga malo Allegri spusti na zemlju. Ne verujem da je sam Allegri imao nešto baš da mu zameri. Bože moj, pa svestan je Allegri da je on tek stigao i da se ne može očekivati da nakon par treninga krene da igra dobro, ali mislim da je ta kritika išla u pravcu, e, sine, ajde malo polako, ok, uzleteo si, svaka čast, ali ajmo malo da se pozabavimo radom, nastavi da treniraš kao da si niko i ništa, uslovno rečeno nije on više niko i ništa. Tako da, eto, svidjelo mi se to što je Allegri uradio i verujem da će imati dobar tretman Vlahović u Juventusu i očekujem zaista puno od njega.